Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Htela sam da vam ispričam, ispričam i pročitam o čoveku o kome piše sve svetske novine, sada trenutno, i sada koliko je to istina, Bog zna jedino, jer kao što je rečeno, vi znate da u Svetom pismu se kaže niko ne zna dan i čas mog drugog dolaska do Otac moj. Tako da, da li je to tačno, ne znamo, ali dve stvari su se obistinile iz proročanstva. Iz proročanstva oca Jefrema sa Svete Gore, koji je predvideo i svoju smrt, ali njegove reči su ostale upamćene. I sad ću vam reći šta je on rekao i da li će se njegova kroz proročanstva ta druga ostvariti, to ćemo vidjeti. Početkom decembra on je preminuo, znači otac Jefrem Arizonski, izdanak svetogorskog monaštva koje je do kraja života službovao u američkoj arhijerejskoj carigradskoj patrijaršiji, znači na Svetoj Gori. Kaže, pravoslavni veruju da je Jefrem bio obdaren proročnim darom. Znate šta, ja u to verujem, zato što ljudi koji su, da monasi i ti ljudi koji svoj život pokloni svoju dušu, znači poklone veri, ne samo, mislim, svoj život i svoju dušu, kada oni ceo život provedu u postu i molitvama, oni promene svoj mozak. Mislim, totalno drugačije imaju osjećaje, razmišljaju. Znači, verujem da među ljudima postoje ljudi koji postanu prozorljivi i da mogu da predvide budućnost. Mislim, eto to. I sada kaže, jedno od njih, on je predvideo tri proročanstva, tri događaja koje će se obistiniti. Dva su se obistinila, treće još nije, čeka se, evo reći vam. Jedno, kaže, jedno od tih proročanstva je bilo njegova sobstvena smrt, a to proročanstvo je danima tema svih medijskih medija. Naime, Jefrem, otac Jefrem, 91 godinu je imao, predvideo je svoju sobstvenu smrt, rekavši da će otići na nebo pre nove godine, što se i dogodilo. Prema rečima ovog monaha, u vreme njegove smrti, Aton će biti pred raskolom, a dva meseca kasnije počet će rat kakav svet još nije video. To je bilo, znači, u decembru mesecu. Kaže, ostvarili su se dve od tri njegovo tri proročanstva, smrt oca Jefrema pre nove godine i raskol na Svetoj Gori, o čemu ne znam ništa. Znači, stvarno, to ne mogu da kažem da li jeste uopšte ili nije, ali to tako piše. Cilj teksta, kaže, potvrđuje ili negiranje ovog proročanstva, samo, kaže, svako neka proceni sam, međutim, hoću da vam pročitam što je rekao, ali, pored skepticizma, želimo da skrenemo pažnju na još jedan primer Jefremove prozorljivosti. Nekoliko dana posle smrti oca Jefrema, pazite ovo, u manastiru Svetog Antonija u Arizoni, monah Ilija je odmah posle napornog dana, te noći, mu u snu se javio pokojni Jefrem. I tada mu je rekao, ne brini se, uskoro ćeš biti sa nama. Šest dana kasnije, otac Ilija se upokojio u Gospodu. To je bilo drugo proročanstvo. Znači, prvo je bilo njegova smrt, drugo proročanstvo je bilo javio se Iliji i da će da se on upokoji. I treće proročanstvo. Jefrem je rođen u Grčkoj, zamonašio se 1948. godine na Svetoj Gori, a 70. godina je otputovao u Ameriku gde je vredno radio na osnivanju pravoslavnih manastira, od kojih je najpoznatiji manastir Svetog Antonija Velikog u Arizoni. Mislim, to već znamo, jel tako? To već znate i vi, verovatno. Eto, to sam htela da vam pročitam. Znači, ovo treće, da je on prorekao da će doći do velikog rata, kako niko ne pamti, to ne možemo da tvrdimo i da kažemo, to je on rekao dva meseca
kasnije. Šta da vam kažem, ne znam, raznih slučajeva ima. Ovo je, ovako pišu novine, i to verovatno ljudi koji, u stvari monasi koji žive na, mogu da potvrde, neki koji su bili pored njega i tako. I, ali o tome stvarno se piše na engleskom, tu se, to, o tome se piše u Americi, o tome se piše u celom svetu, trenutno u Grčkoj pravoslavnoj crkvi takođe se piše o, o ocu Jefimu i o njegovom proročanstvu, jer svi smatraju da je on bio prozorljiv i mogao je da predvidi budućnost za vreme svog života. Ja sam htjela da podelim sa vama ove priče i ove zanimljive događaje i nadam se da vi imate meni da ispričate nešto što vi ste doživjeli, čuli ili tako. Ja bih voljela da čujem i da pročitam, da mi vi napišete. Ne znam šta vi mislite o tome da se pomeri Uskrs, kao što je Grčka pravoslavna crkva to uradila. Da li mislite da je to moguće? Jer prvi put, pravo da vam kažem, čujem, nisam znala za to, svi se spremam za Uskrs za nedelju, da svi proslavimo Uskrs kod kuće, da ofarbamo jaja kako i dolikuje i onako kako budemo u mogućnosti u ovom trenutku kada smo zatvoreni u kući i vi i mi. Ja da vam kažem iskreno, eto to mogu da vam kažem, da ja pratim, pre podne radim, znači radim ujutru, počnem od kuće, radim i za to vreme slušam, stavim slušalice na uši, dok radim i slušam, mnogi manastiri ruski prenose uživo liturgije i to su predivne liturgije manastira ruskih i ja to slušam. Eto, ako vi imate priliku da slušate, a imate, zašto ne, jer se to na YouTube-u imaju, oni su sve, jedan manastir, mogu da vam stavim link ispod videa, je, to su poznati ruski manastiri, oni su sve liturgije već postavili za svaki dan, ima vreme kada počinje unapred do Uskrsa. Tako da, recimo, to je vrlo interesantno koga interesuje, jer mi ovde nećemo biti u mogućnosti da odemo u crkvu, zbog toga što je zabranjeno u Velikoj Britaniji okupljanje na jednom mestu više od dvoje osoba, tako da nećemo moći da idemo. Ovo će biti jedan najneobičniji Uskrs koji smo imali 100 godina, možda i duže. I za vreme rata crkve su bile otvorene i moglo da se ode. Ovo je nešto stvarno vanredna situacija i nešto što se nikad nije desilo. Mnogo novosti ima vezano za koronavirus i ovo, mnogo stvarno toliko. Ali znate šta bude? Sve što je juče rečeno danas je već stara vez, sve što je danas rečeno već stara vez zbog toga što ima toliko novih i svakog dana se dešava nešto novo. I tako, nama sutra će da produže, ne nadam se ničemu, ne znam, ali već je Wales, Irska u stvari i Škotska su najavile da produžavaju još do maja meseca, znači mislim 3 nedelje, tako da će i ovde sutra, ali sutra se odlučuje produžiti verovatno nama još 3 nedelje. I mi iskreno stvarno ne izlazimo iz kuće. Ja recimo sam izašla možda pola sata, možda 15 minuta u subotu i od subote još nisam izašla uopšte, samo malo na terasu izađem i možda ću da odem sada u subotu, možda, zavisi. Znate kako ono, dok se nekako spremim da izađem iz kuće, rekla sam vam i pričala u mnogim videima da se ja najsigurnije osjećam u kući, jer tu se osjećam zaštićeno i svi mi. Videli ste prethodni video koji sam snimila, predivan hleb, stvarno ako želite da napravite lep hleb, da vam miriše kuća, jednostavno malo se čeka da nadođe, ali je jednostavno zato što ne mora da se mesi, stvarno je fantastičan i ja ću da pravim možda i sutra ponovo i tako. Eto, toliko od mene, ja vas ljubim i pozdravljam i želim da čitam vaše komentare, šta mislite o svemu ovome, želim da čitam vaše priče, šta vi imate, kakve iskustva i želim da čujem šta vi mislite o Uskrsu, da li može da se pomeri kao praznik. Eto, veliki pozdrav i sve najbolje i budite safe, sigurni tamo gde jeste.